Adna Svraka i Ivona Damjanović dolaze. Adna iz Sarajeva, Ivona iz Sombora. Adna imala 4 glasa u prošlom krugu. Sada peva Što te nema, Jadranke Stojaković. U timu je kod Viki Miljković. A ovde su tata, mama i momak koji su došli da pruže podršku njihovoj Adni. Ovo je jedna specifična akustična verzija ove pesme. Jadranke Stojaković. Da čujemo kako je spremila. Što te nema, što te nema, kad na mlado poljsko cvijeće biser niže, ponoć njema. Kroz grudi mi želja ječe. Što te nema, što te nema, a, što te nema. Kad mi se nek pokoj dade i duša se miru sprema, se glas krade. Što te nema, što te nema, a, što te nema. Kroz srce se nema. Hvala, čuli smo Adnu Sraku, prvu pesmu Što te nema, Jadranke Stojaković. A sada Ivona Damjanović iz Sombora. Ovde se nalaze brat, mama i dečko. Dva glasa za sada ima Ivona. Pesma Panika, Elme Sinanović. Nikad mi suze nisu išle lako, i nikad nije bolela bako. Pa, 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 pa. Hvala, dva glasa ima za sada, idemo ponovo Adna Svraka. Sada vesne igre prestanu, jer više ničeg nema u tebi, u meni. U mome srcu kiše padaju, u duši veju crni snegovi. Ratne igre, Kerber, druga pesma koju je pripremila Adna Svraka. Malo rock'n'rolla, meni piše ovde rane igre. Ali to je greška. Rane igre su one jutarnje, cingile, mingile i tako dalje. Ovo su ratne igre, Kerber,
Druga pesma, Adna iz Sarajeva peva. Kad srušimo mostove i kada spustimo mačeve, poželim da su ratne igre, naše igre, bar malo nežnije. Nije važno ko počinje, uvek na kraju ćutimo. Kad mnogo toga treba reći, a nema reći, reći za istinu. Nek sada ratne igre prestanu, jer više ničeg nema u tebi. U meni, u mome srcu kiše padaju, u duši veju crni snegovi. Volite rock and roll? Mama, vidim, prati tekst. Da. Jel' tako? Da, da. Prvi glas je dobila od Cece. Čekamo do kraja, ima još vremena. Nek sada ratne igre prestanu, jer više ničeg nema u tebi. U meni, u mome srcu kiše padaju, u duši veju crni snegovi. Bravo, Adna! Dobro, bilo je to od Adne. Sve je sad ponovo Ivona Damjanović iz Sombora. Druga pesma, Provereno. Da li je Provereno dobro pripremila? On više nije on, Milica Pavlović. To znaju svi, priča pola grada. Živ, jedino je živ, kad pomisli da još se njemu nadam. Kupio je moje srce povoljno, al prodao. Energičan? Jesi se vi to podelili ti da budeš više Kulijanović, a ona da... Pa tako, možda. Tako su od prilike. Mhm. Ti se ne baviš pevanjem? Ne. Samo slušanjem? I sportom. I sportom. Javi mi kad potpišeš. Kupio je moje srce povoljno. Da vidimo, četiri, bravo, bravo, četiri, četiri, petri. Žirina to kaže, još jedna petica za Ivonu. Dakle, večeras nešto, šestice izostaju, jesi dala si, ali nije svetlelo, ali nije svetlelo. Znači, imamo prvu šesticu večeras, Ivona Damjanović odlazi. Jesu, naredni krug takmičenja. Bravo, Ivonica. Bravo, bravo, devojka iz Sombora. I što se tiče mentorke, evo, sve vam je jasno, ovi zagrljaji pokazuju mnogo toga. Četiri glasa za Adnu Svraku i Sarajeva devojka i Violetina predstavnica u duelu sa četiri glasa. Dobroveče, Adna, bit će to Baraž. Večeras nešto drugačije. Pardon, i kada je tvoj repertoar u pitanju, ali isto tako i kada je u pitanju Ivonin izgled, nekako si mi iz devojčice otišla u devojku. Svaka čast. Bravo. Šta se desilo, Marija? Šta si nešto vikala? Ja se izvinjavam, užasno se izvinjavam. U telefonu sam bila, dobila sam jako važan mail. Krenula sam da otvaram, pesma se završila. Želela sam da im dam glas, okej su mi bile. I mislim da sada treba da budete meni zahvalni do nebesa, jer imate pet, a ti šest, pošto je žiri sada na mene. Četiri, četiri. Pet, četiri je? Ne, ne, šest, četiri. Šest, četiri, onda da budeš srećna, da znaš. Bravo, Ivana. Dobro, što onda budeš srećna kad je dobro pevala? Šta pričaš? Pa i moja dobro pevala, pa nije dobila šest. Čuću, a? Da.
Dobro. Čuće, samo što nije realna kad su njeni kandidati u pitanju. Čekaj, Viki, moram samo da kažem pre što čujemo ostale članove žirija. Za audicije, molim vas, za sledeću sezonu, koja će biti apsolutno drugačija nego sve ove do sada, biće najluđa koju smo ikada uradili. Audicije su 8. maj Niš, 9. maj Novi Sad, 10. maj Beograd, 31. maj Banja Luka, 1. juni Tuzla, 2. juni Sarajevo. To je za sada ove gradove koje imamo. A ovo je prvi put da sam čuo da mentori sede pored mene i da se svađaju, da se raspravljaju. Pa ovo je hit, ovo je neviđeno. Pa ovo je fenomenalno. Pa njih dve pevaju, ove dve se svađaju oko svojeg. Pa to je ludilo. Maro, završi sad oko kandidatnih brojima. Još jedan put, izvinjavam se. Evo ovde kažu kolegi iz žirija, ja priznajem, na trenutak sam stvarno bila odsutna pred kraj vaših pevanja, da ste bile za 5-5, ali nema veze, kandidatkinja broj 2 je prošla. Ono što mi se kod kandidatkinje broj 2 dopalo je prva pesma. Bolje si se snašla u njoj. Ovamo nešto ti oni ukrasi na provereno nisu. Možda ti ta reč, taj stih, ta fraza ne leži ili šta god, ali to sad nije važno. Vežbaj sa Anom. Ali ono što mi se dopada, što sam Bosancu i rekla, znaš da se ponašaš, scena ti nije strana, dobra si u komunikaciji sa ljudima i to je jako važno. To je jako važno. Sa druge strane, Adna je dobila, šta je dobila? 4 glasa. A znaš šta, dobro si Adna krenula prvu pesmu. Dobro, ali, gledaj sad, ja imam jednu drugu zamerku kada si ti u pitanju. Ja ovde ne ulazim ni u čije karaktere, opredeljenja, šta god. Smo si mi mnogo mračna. Ja volim mrak, ja sam škorpija. Ona se ne bi nasmejala. Vidi kako je lepa kad se smeje, ali ženo stoji ti, šta ti? Znači, gledaj, ja volim mrak. Vidi. Meni je mrak drugo ime, ali ti ga pre... Šta će horoskop? Riba. Niđe veze. Dobro, nema veze. Znači, samo bi malo nekako, malo vedrije to, malo vedrine. Ma ni ova druga ništa nije bolja. Samo se nasmejala Bekuti jednog momenta. One su stala i ovako ljute pevaju. A znaš zašto? Zato što je sad moderno tako da izađu, znaš, napucane sa repetiranim obrvama, kao mačke ovo ono, pevaju zavode ovo ono. A lepe devojke. Nema veze. Okej je bilo. Meni to nije smetalo. Nije bilo previše. Malo vedrine. Pre što čujem ostale, Ana, jesi zadovoljna s glasanjem? Da, Joki nije. Šta? Odužit će se. Dobro. Odužit će se. Treba Viki, da se udara. Viki, jesi zadovoljna sa glasanjem? Samo da te čujem. Ma naravno da nisam. Dobro, idemo dalje. Da čujem šta će da kaže Bosanac. Ajde. Pa kad je on Bekutin iz Eslanik tamo, sedi i diriguje. Mislim da one je... One ošćivkaju. Tiho, naravno. Molim, tiho. Mislim da je Marija pogrešila i realno je bilo 5-4. Zašto? Adna, jel? Jesu. Ome niče lupi oko... Ne! A misliš da je pogrešila što je dala 6. glas kandidatkinje broj 2? Mislim da je i tu pogrešila i što je... Dobro, mogu ja nekada da pogrešim. Mislim da si se pogrešila, mada je dvojka bila bolja, činjenica. Ali, broj 1... Naravno, kako će onda kaže protiv Bekutina? Svađa se u prvoj pjesmi. Em si namrgođena... Em, ne znaš uopšte šta pjeva ta pjesma. Ma jok ti znaš. Naročito u refrenu, u onoj kodi tvojoj, gdje si se tako proderala, gdje si tako... Pa ko bi što te nema, pa ne bi došao da ga ne znam šta da mu radiš. Pa jest. Malo se približi njemu. Njemu se približi. Pročitaj tekst. Ja sam 100 puta govorio kandidatima, napišite tekst pa ga pročitajte. Vrlo često može da pomogne u interpretaciji. To činjenica. Ja sad da ne licitiram, ali sad da te zamolim da nam odrecituješ prvu pjesmu, Bog me ubio ako bi znala do kraja. Ali neću to da radim. Naravno, da bi znala jer je recitovala. Ti si moja Sarajka i ja zato ti nisam dao glas. Iz pedagoških razloga. Adna, jel možeš da izrecituješ tu pesmu? Mogu, naravno. Može i vežbama i recitovale, ali oni znaju da je tu. Hoću da je čujem. Ajde. Samo da recituješ. Samo da recituješ. Što te nema, što te nema. Kad na mlado poljsko svijeće bi se niže i ponoć njima. Kroz grudi mi pjesma liječe što te nema.
Procvjetala svaka staza, ko što bi još od divnih dana, po ružama i sad prska bistra voda šodrvana. Dovoljno. Znači, ali bitno je da su rekli da ona ne zna. Bitno je da oni znaju šta ona ne zna. Pa Bosanac kaže da ona ne zna, da reci to ja kažem da zna. Pa Bosanac će da izvrne na opačke zato što ne može da opravda ono što ne može da opravda. Da je tebi, znači, dušo moja. Uvijek će naći razlog. Razlog uvijek možemo da naći. Jel vidiš da zna žena da reci to je? Kažeš njemu. Ne bi neću rekla da sedim, što te da nema, kažu, da što te nema. Jao, je, vidi, kumačko, to je sam početak. Da gdje je obraćanje? Jer kad bi naučila da mu pričaš tu priču, ti bi otpjevala 10 puta bolje. Šta je sad u tome kažem? Je cijela priča. Jel ti recituješ tako i pjevaš? Vita jela zelen bor, jedva čekam odgovor. I to je recito. To nije recito. Tu, kako si tonove... Bata Stojković. Izbac, molim? Bata Stojković. Pa je ona otišla na glumačku akademiju ili je došla prema u Zvezde tome, Granda da peva? Dušo moja, druga pjesma, Kerber, to je bila jedna borba za život i ništa preko toga. I pokazala si da imaš raspona, pokazala si da možeš, ali ništa preko toga. Dobro. Što se tiče druge kandidatkinje, prva pjesma, mislim, da li je moguće da ne možeš ubosti ona... Kako se zove pjesma? Panika. Pa, panika, pa kad ona dođe, pa, kad ti uletiš, pa ufališ. Druga pjesma nije loša bila, moram priznati. I sam tvoj pokret, želja za pobjedom, borba je odlučila da ja tebi dam glas za razliku od moje Sarajke. Eto, dobro. Mogu ja da recitujem što te nema? Možeš. Ajde, Popoviću, da tebe čujemo. Ajde. Ajde da tebe čujemo. Što te nema? Odmah su subili od smeka. Što te nema? Što te nema? Bosanac u sljedećoj sezoni. Što te nema? Pa nemoj kakat napravi bolji ugovor, pa ću možda i doći. Kod nas bi rekli, znaš šta bi rekli kod nas? Ne prizivaj. Bilo bi pipo volki. Blači. Dobro, Boske, u redu. Da čujem. Ne. Dovoljno ste me. Viki, šta ti kažeš? Kažem kao i uvek što sam pričala, da kad je palica kod nas u žiriju tamo, može da sedne član žirije i da kaže šta god hoće, može mu se. Znači, što me nema? Znači, uvek može da kaže, može mu se. Ako je tiho, ne valja što je tiho. Ne pevaš muški, tu miluješ nešto, znaš. Ako devojka pokaže raskoš svog glasa, svađaš se, dereš se. Nije dobro. Viki uvek se ne može da u pesmi što te nema da pokazuje. Ti, tvoj zaslanik, on te, vidi, on te savjetuje šta da kažeš. On njih dve se svađaju dok ove dve pevaju. Pa to je vrh ljudi. To da, ne ma može, to je fenomenalno. Ma šta ne može? Ako tebe može da peva falš u ne drugoj može, pesmi. Violetice, a što ne može. Nisi naučila tvoju da ne ona peva falš? Ona je samo imala jedan falš. Provereno spava tako sam. Je, ma jedan. Ceo početak pesme, ceo refren je bila u falšu. Što je to nisi naučila? Nije tačno. Pa je ovaj dao tvoj zaslanik tamo, tvoj savjetodavac. A zašto ja nisam pričala? Znam vas kao svoj džep što vas znam. Samo jedan jedini imala falš. Nije tačno. Sednete i pametite kako samo jedan. Čekajte. Imam nešto važno da vam kažem. Najvažnije. Adna, ideš u baraž, a što se tiče Ivone, prošla si i to je to. Hvala.